Ja sam pre neki dan vadio podatak za našu školu, da smo mi prošle godine od celokupnog budžeta lokalne samouprave još 25% prebacili taj budžet sami, tako što smo pisali projekte i borili se za neke donacije. Ne govorim tu o donacijama koje su dobile sve škole, računarska oprema, već o onim donacijama ili projektima gde smo sami inicirali i učestvovali. Konkretno, tih 25%, to je sad oko 2,5 miliona dinara za prošlu godinu, što nije mala cifra, mi smo se izborili i dobili solarnu elektranu na krovu škole i sad imamo uštedu u električnoj energiji, a samim tim i finansijskim sredstvima, koje će ostati za inoviranje i renoviranje drugih energetskih delova u školi. Takođe smo pisali projekat Ministarstva pravde i dobili sredstva, opremili dva kabineta računarima i celokupnom pratećom opremom. I sad ne mogu se dobiti staviti treći bilo. Tako da moramo da se dovijemo i na te načine da bi školu opremili. Naša škola je dosta dobro opremljena i solidno opremljena. Spomenuli ste radionicu, to je ono nešto što bi ja teo da se završi, što je nam u stvari zaista i potrebno. To je radionica za ugostiteljsku struku, za kuvare i konobare. Struka koja je izuzetno popularna, zanimanje koje je izuzetno traženo kako u zemlji, tako i u inostranstvu, da bukvalno učenici koji završe taj profil mogu, dobri učenici i oni koji će da rade, da mogu da biraju posao i da biraju platu u gradu, a i mnogo širi dalje. Imamo radionicu koja nije baš skladna i po meni baš ne ispunjava sve najbolje uslove za realizaciju nastave. Projekat je bio urađen za tu našu radionicu koji nije bio jeftin. Dobili smo i građevinsku dozvolu koja je međuvremenu istekla. Mi smo pokušali da nađemo donatore, odnosno da učestvujemo u nekim projektima da bi dobili ta sredstva koje nisu mala, ali nisu ni ogromna. Međutim, na svim tim projektima se traži da ispred nas ili iza nas stane lokalna samouprava. Lokalna samouprava je u tih par godina dok je trajala dozvola imala neke druge prioritete. Naravno, svako traži, za svako je svoje najbitnije, tako da ja to ništa ne mogu da zamerim. Imao sam ovih dana razgovor sa zamenikom gradonačelnika da projekat revidiramo i oni najavio neke projekte gde bi nam pružili podršku, da li to IPA projekat ili međugranična saradnja, nisam baš siguran. Tako da ćemo pokušati da ostvarimo tu ideju. Projekat je dobro zbog toga, osim zbog toga što će učenici imati idealne uslove za rad. Projekat će biti dobar i za školu i drugog razloga, jer će projekat je predviđen da bude u nastavku bloka zgrade prema Keju, tako da bi u popodnevnoj smeni večernjih sati i vikendom mogao da radi u komercijalne svrhe, što bi mnogo doprinilo bolje funkcionisanju škole, jer bi imali sopstvena sredstva veća. Tako da se nadam i optimisti sam i verujem i trudit ću se i da taj projekat i tu radionicu isteramo do kraja.